I ajmo polako da se upoznajemo sa nevestom Epira. Amore comore, nemirno i plavo. Da je tvrđava stvarno ogromna i sad mi je jasno gde su stale te 400 kuće. Ajde, živjeli prvo. Jel ti se sviđa Kozaračka reka, Ivane? Malo ladnije od Kozaračka. Gazio si skoro u Kozaračku, a? Jes. Juče. Dobro. I dobrodošli na Kozaračku reku. Da li da kažem nešto, da li da ne? Vidite li vi koliko je ovo čisto, ljudi moji? Kakvu boju ima ova reka? Reka Aheron ili ti reka Boli i reka iza koje se kriju brojne legende. Ono što meni našto zanimljivo, što Grci kažu, to jest njihove legende, jeste da se ovde negde u regiji Epir krije ulaz u podzemni svet. Znači, baš ovde negde, u okolinu. Neće tražimo ulaz u podzemni svet, mada mogu da pošaljem Ivana tamo. Mene neće prime. Samo me nerviraj. To su tvoji... Pa čamac bi potonuo, podavio bi se dok stigneš od tamo. Koliko si giro si zeo. Al me ne bi primili. A pa ne bi ni stigo. Pa. I vodimo vas sad da vidite Springs, to je izvor ili izvorište ove reke, koja je stvarno predivna. I slike koje sam videla na internetu stvarno baš lepo prikazuju njenu boju. Boja je nestvarna, čista, kažu da je mnogo ladno, ali ništa strašno, mislim to izgleda veri banjke, brate, njima sve je ladno. Meni je onako okej, pao sam se i mnogo hladnije reke, tako da skroz korektna hladnoća ili ti toplota reke, ništa strašno koliko kukaju ovi ostali. Zorila sam da vam kažem što je mnogo bitno, a jeste da se ova reka, to jest ovaj deo gde smo mi, nalazi na 30 km od Pargu i trebamo otprilike 35 minuta 40 dok izađete iz grada, zavisi kuda ste smešteni, da dođete do ovde. Parking je besplatan, ulaz se ne plaća, ne postoji ni ulaz, a stvarno za sad utisci prelepi, nemački turisti i mi. Uklopamo se, to je to. Nemam pojma da stignemo do to izvorište, znači nismo da stignemo, ja sam sve da je bliže, ali bar je ravno, u Lui Pargu, gore dole, malo nam je dovde, ali dobro, takav smeštaj smo našli. Ajde pa da vi ispričam legendu od Lui Reku. Nemo ti reku. Kako se brzo izbistri, pogledaj. Pa ide. Ajde.
Reka je stvarno neverovatna, naročito u Why of Dead deo, i sad će čujete legendu, teli ili ne teli da čujete. Ova reka nosi ime po bogu Acheronu koji čuva ovu reku, a ova reka, prema predanju, prevozi duše mrtvih do podzemnog sveta i do Hada. Vrlo zanimljiva legenda i svi ću samo puštiti Ivana dole, kao što sam već rekla, ali neću, ipak neću, mora da me vozi. Počeo da se trese od strada, to nisam tela da ga plašim i dalje. Ču iz pljuskom reku. Ti iz pljuskaš reku. Sve u svemu nije mnogo hladna, ovdje gdje je izvor. Pa ću vam pokažem. Gdje izlazi iz stenu, tu je baš hladna. Da, gdje izlazi iz stenu, baš je hladna. I ono što sam tela da vam kažem jeste da u ovoj reci možete uživati u raznim aktivnostima. Možete voziti kajak, da je prepešačite do plažu. Šta još ima? Ima neki brodići isto voze. Da ima malo više vreme, ja bih se najviše odlučila da odemo pešaka skroz na gore. Međutim, nije kozaračka reka, što bi rekao Ivan. Jeste lepa boja i lepo za videti ako se nađete u Parzi. Moram, mnogo mi je zanimljivo. U Pargoj. Pargoj. Obavezno dođite i vidite ovu lepotu, prečista je. Lagano bi mogao da pijem odavde. I sve u svemu jedna velika preporuka za ovu rečicu. Pa nije baš rečica, negdje ima baš da je duboko, to sam vidjela. Dobar. Omiljen srpski vaš influencer igra užičko kolo u ovu reku. 1, 2, 3. Param pam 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 param pam param param pam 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 param pam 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 na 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 Još jedna legenda za vas od mene u vezi ove reke, a to je mnogo dobra legenda, meni se mnogo sviđa. Kaže legenda, boginja Tetida je ovde zamočila svog sina Ahila, samo mu je peta ostala van vode i on je zato postao toliko jak. Ne znam što ga ne zatopi skroz na skroz, ali nema veze, skroz je da ne pobegne. Da ne pobegne, pa za petu ga je držala, mislim, ne znam ko to izvodljivo. Sve u svemu, meni se ova legenda mnogo više sviđa nego onaj druga za duše mrtvih, ali okej. Okay. Prihvatam obe, obe su lepe, a mesto je stvarno predivno. Seljaku jedan, ti ćeš meni kozaračka. Kozaračka, kozaračka lepša. Welcome to Amudija. Kad već idete da gledate u reku Acheron, možda svratite i ovde. Amudija je selo, deep selo, i mi ne bi bili mi da ne zabasamo u neku vukojenu. Da, to je prava reč, znači kude god da odemo, mi mora nađemo neku toj, neću ponavljam 6.000 puta, vole nas i mi volimo
stoji. Pre nego što pokažem plažu ovde u Amudiju, za koju mislim da je veoma lepa, videla sam po slike, mora da jedemo jedan giros, da udarimo, ću vas obavestim kakav je, će vidite, ne znam da li je bolji, da li je gori, pretpostavljam da je jeftiniji, vidjet ćemo, a vidjet ćete i more kako je. Ostro bez girosa. Dok ja gledam more, on gleda moj giros. Ti ne zovem ovo kaže. Oman je isto koji ovamo. Bar je sočan, čini mi se. Čini mi se sočan, tortilja mi je okej. I ovde je 3,70 giros. Tako sam znala da jeftinije, mislim, manje mesto. Krompir je stvarno krompir. I odmah jeftinije. Krompir ovičan. Jedemo, ne? Jedemo. Mislim ti jedeš, ja snimam. Snimi kako grbim, čekaj, čekaj. Ajde, pa ajde, vam se. Dobar. Kako vam se čini? Ti reče malo pre, mislim van kamere, domaćinski. To je pravi opis ovaj giros. I tortilja je bila topla. To je u Pargu nema. U Pargu samo štanci jugi. Tako da, ja sam zadovoljna. Tortilja je topla i sočna. Ovaj mi je ukusniji nego oni u Pargu što smo jeli. Jeste. Nekako... Bolje. Bolje, jeste. Bolje je. Više se ljudi posvete mislim, ovde. Mislim, i on nije nešto sad ekstra, ali je bolje nego u Pargu dosta. Bolji. A Mudija ima bolji giros od Pargu, za sad. More! Eno moreta! Zvrlo sam da vam kažem da se giros koji smo jeli zove Giromanija, a odmah se spuštite od njega do more, znači sve je tu. Tu je giros, tu je more, tu je plaža i ovde se ležaljke ne naplaćuju, to jest dovoljno je samo da uzmete piće. Ja sam uzela kafu i on je uzeo kolicu. Ne, ti, kafu isto. I ti si kafu, kafa je 4 evra, jeftini je, sve. A plaža je i ogromna i lepa. I treba vam 20 minuta od Pargu do ovde. I voda se dobija u... I voda, da, u Pargu i voda nam je dano, umremo žedni. Tako da, dip se razmišljam svaki dan da si dolazimo ovde. Danas smo se malo kasnili, 6 sati je, ali ću maksimalno iskoristim ovu kafu što smo naručili, koju ćemo da platimo. A možda i premanda, neću nitku reći da kažem. Žaljko, neću, šalim se. Svi znamo da sam ja uviđavna, ajde se probanjamo Ivane Lidžovo na more me, samo se vozimo, samo nešto obilazimo, da se banjamo da čoveč. Ajde vodu. Č.
mnogo bitna informacija. Znači, znam da neće možda spavati bez ovu informaciju. Reka Ahirov, gde smo malo bili, i se upravo ode pored ovu plažu, u onom pravcu, uliva u more. I kad se kupate sad bilo, ne? Toplo, toplo, pa naleti neki ladan talas ili ti struja. Čisto da znate, da se ne uplašite, to vi je od reka. Damo recenziju za ovu plažu. Ima mesto kod jedna turika peškirče, ima ležaljke koje dobijete ako platite piće, jedenje, koje god, sve u svemu bilo pristupačno za razliku od parku. Pesak je positan, može se reći najsitan, i ovde je onako baš fino za decu iz razloga što na tamo ne znam koliko metra do kolenca, pa do dupe, pa opet do kolenca. Znači, baš dip, plitko, tako da vrlo pogodno za decu, a plaža je više nego velika za sve što hoćete. Da li da se banjate, da li da se vidite, da li da legate, da li da šetate. Tako da, sve u svemu vrlo lepo, ali ne bi sad nešto opet došla ovde. Ako se nađete u blizini, možete vratiti da se okupate koji mi, neće se pokajete, ali da li bi došla da letujemo ovde baš u ovo mesto? Ne. Njet. No. Nada. Nada. Da ne ispadne, smo samo seljaci koji znaju da jedu giros. Došli smo da jedemo seafood. To je morska hrana. Malo se šalim, malo sam ozbiljna, uglavnom se šalim. Ja sam naručila školjke, Ivan je naručio suvlaki. Seljak, pa meso. Sad će vidjeti kako ja crkćem školjke. Inače, ja volim školjke, nikad ne biste rekli. Školjke pivo, to je to. Da, trebalo bi da je vino, pa ja nešto. Pa sređena, pa košuljka. Šešir. Šešir imam, ali najzapolinarenje sam ponela. Niša, čekam školjke pa ću mi kažem kakve su. Školjke stigle. Kad počnem da sekćem, obavestit ću vas i vidjet ćete to uživo, tu lepotu. Live, tr, kacka. I moj suvlaki. Nešto ga otanjili. Školjke su savršene. Znači, ja sam oduševljena. Nikad ne biste rekli da volim školjke, jedem školjke, znam. I moje je odlično. Samo što ima zana zub. Ali ukusno, stvarno. Savršenstvo, znači, ne šalim se, moča. Soft, kako god se zove, je toliko dobra i slana i ukusna. Ja sam mind-blowed. Ajde, čao. Školjke, savršenstvo. Nisam se nadala, ali toliko su ukusne, preukusne. I ovo moje je bilo ukusno. Samo malo. Za 9 evra će izvinu. Ovo je okej, okay. Školjke su 10,5, ove na paru, i stvarno ima dovoljno,
Litos, svaka preporuka za školjke. Ivana, napiše seafood. Što nisi naručio seafood, nego si naručio pork food? Piše Greek and Mediterranean Tavern. Da. Imamo s pivom mnogo dobro. Ivan mi rekao to da kažem. Jeste, odlično, stvarno. Gasi to ne uznemiravanje dok jedem seafood. Ova gospodjetina sa juga vas sad vodi da vidite Sarakiniko plažu. Nalazi se oko 10 km od Pargu, ali ne možda stignete toliko brzo do to što su krivine. Ivan je rekao, zovu se lakat te krivine. Jeste, oko je, znači, bukvalno, ne znam, obrni okreni, da biste došli u neku plažu, mora prođete kroz neke šume, planine, krivine. Plaža je lepa, mala, tiha je, nema neko vrištanje, a sad ćemo malo bliže da ispitamo šta i koliko košta. I da se kupamo, naravno. Znači, ovo je jedna mini uvalica. Ovdje su sve plaže neke uvalice. Samo je pitanje da li je veća, da li je manja. Znam da čekate izveštaj sa plaže, pa da krenemo. Našli smo ležaljke, nemate neki veliki izbor, pošto ste videli da plaža nije nešto mnogo velika. Bukvalno ima tri kafića ili tri mesta, objekta, gde možete da iznajmite ležaljke koje koštaju 10 evra dva komata. Nije neophodno da naručite piće, možete ako želite. Nismo još ništa naručili, pa ću vam kažem koliko košta kad naručimo. U svakom slučaju, ovdje se ležaljke plaćaju, ali su jeftinije nego li na Valtos plažu gdje su 15 evrova komada 2. Kad iznajmite ležaljku, imate pravo da koristite njihove tuš kabine i njihove stacionice, što je mnogo dobro, zato što je generalno plaža ova udaljena od Pargu i ja moram da se presvučem pre nego što krenemo kući, jer će me Ivan ubiti ako mu namokrim Peugeota. Znate da je mnogo osjetljiv na ta kola, ne znam zašto. Sve u svemu, mnogo mi se sviđa ova plaža, stvarno je vrh, što biste rekli vi mladi. Mnogo lepo i prvi utisak je da je predivna. Odjava.
Šta mi se ne sviđa kod ovu plažu? Pa ne sviđa mi se to što je pesak dosta krupan, na nekom delu prelazi i u kamenje i baš je nezgodno da se hoda. Tako da pođite si u ne patikice za plažu, mnogo je bolje nego da gazite bosi ili s papučke. Imate ovde isto na desni kraj plaže i mesto gde si možete turite peškirče, suncobranče i ne morate da platite ležaljku. Sve u svemu, nije previše gužva sad, ima mesto za svi, tako da skroz korektna plaža što se mene tiče, a boja mora je savršena. Savršenstvo, po mojoj meri. Vidjeli ste sa Rakiniku plažu, talasi su sve veći i veći, sunce se spušta, ostalo sam vam dužno da vam kažem da je ovde predo espresso 3 evra, znači jeftinije nego u Pargu, a nije baš primereno za malu decu zato što je vrlo malo plitko i onda se odjednom propadne, ali ovaj tamo drugi deo gde možda turite svojevoljno peškirče, kao ima neki silaz. Međutim, nije baš za malečku dečicu. Lepa plaža, sve u svemu, opet i došla ovde. Ali sa drugu obuću, ne bosa definitivno. I uspeli smo nađemo najgolem giros u Pargu, isto 4,5 evra, inače mesto se zove Filipas. Tako parlam grčki, znači svaki dan sam sve bolja i bolja. Lepo čitaš imena. Lepo, da. Već smo ga jeli i generalno ukusan i ima ovaj domaćinski krompir. Ne štede ljudi, ali očigledno se dogovorili svi u Pargu da cena girosa bude tolika.
i za ovu veličinu se potpuno slažem i odobravam. A i ukus je onako sasvim korektan, skoro pa odličan. Ne mogu kažem da je odličan zato što sam jela i bolji, ali ide ka tome. Ide definitivno najgoremu parku. Ajde, vidim.